Petre, siguran si da znaš šta radiš. To me nikad nije sprečilo. Samo napred! Čekaj, zar ti nisi hteo da me pojedeš? Pokaži mi zube. Uradi ovako. Jesi ti! Znao sam! Kako si? Lepo te videti. Zdravo. Beži! To je izgleda novi vlasnik. Ovaj! Šta on zamišlja? To je naša zemlja. Na osnovu klasične priče. Zdravo, ja sam Bea. Tomas McGregor. Ova kapija je vrlo masivna. Samo zadržavam životinje napolju gdje im i jeste mesto. Od spisateljice Beatrix Potter. U Londonu štetočine pronađemo i istrebimo ih. Šta će biti ako je pipnemo? Samo što nismo saznali. Ne, gospodju Snežo Ježo, stanite! Ne gledajte! Sljedeće godine... Ovo je zemlja naših predaka. Vreme je da povratimo našu baštu. Biće nam potrebni svi. Idemo! Lulo! Lepa! Belorepka! Benjamine! Ha! Ajde! Ha! Beži! Zečevi su savršena stvorenja. Zavolećeš. Bilo je neviđeno. Bilo je kao op, op. Ovo se neće dobro završiti za tebe. Slava pripada hrabrima. Sad je vreme za napad. London. Hoćeš da ga držiš? Moji dečaci se savršeno slažu. I to nas razlikuje od Francuza. Zec Petar. Naša prirodna zečija brzina treba da bude dovoljna. Znate šta? To i onako ne bi uspelo. Uskoro u bioskopima.